Ti sad u stvari ceniš svaki minut, to svaki je sat, uživaš u svemu. Ja imam bliske prijatelje koji su preživjeli kancer i kad su oni meni pričali kako oni sada žive bolje, kako su oni srećni i zadovoljni, ja sam mislila da su oni ili poludeli ili nisam imala objašnjenja za to. Onda sam našla neke svoje zapise pre otkrivanja bolesti u kojem sam ja jedna prilično nezadovoljna, depresivna, premorena osoba koja nije dobra. Tako da kad sam pročitala ono što sam pisala posle operacije i pre, sam shvatila koliko sam zapravo se ja promenila, koliko je odnos moj i Nebojšin bolji i koliko ja postajem svaki dan, ajde kažem, svesna toga da sve što ne funkcioniše u mom životu je posledica mojih loših misli. Ali dobro, ti si zaista previše radila i ja sam ti često govorila da ti se prosto divim koliko ti odjednom poslova i projekata imaš, odakle ti toliki entuzijazam. Sa jedne strane, da bi živela, da biste vi svi živeli tako kako ste živeli, ti si morala dosta i da radiš, dakle da bi mogla i da putuješ i da lepo izgledaš, se modiraš i da školuješ decu i tako dalje. Da li si u nekom trenutku pomislila da si se zapravo razbolela zato što si previše radila i premalo spavala? Ja sam moj organizam iscrpla do krajnjih granica. Znači, ja sam brinula o svima ostalima, o svemu, a nisam brinula o sebi u tom smislu. To znači, apsolutno zapuštena anemija, nebriga o sobstvenom, telu pre svega, zato što sam ja radila po 8-9 poslova. Stalno prezadužena, krediti, dugovi, trči tamo, trči vamo. Drugo, hoću da budem fair prema kolegama, pa se pojavi tamo, pojavi se vamo. Mislim, mene to sve potpuno uništilo. Onda na internetu, budi dobar sa svima na Twitteru i Face, odgovori svim ljudima, to je 100.000 ljudi s kojima ja komuniciram. Mene to zaista negde slomilo. Iako ne mislim da je to presudna stvar, ali da jeste bar 30% sigurno. Skorašnje švedsko istraživanje pokazalo je da srećan i uravnotežen partnerski život smanjuje delovanje stresa kojim smo svakodnevno izloženi ponajpre na radnom mestu. Ako je život udvoje loš, negativan uticaj stresa po zdravlje biće veći, objasnila je autorka studije Ann-Kristin Andersson sa Univerziteta u Göteborgu. Istraživanje je obuhvatilo gotovo 1000 osoba oba pola. Ustanovljeno je da su žene koje su u nezadovoljavajućoj partnerskoj vezi podložnije osjećaju teskobe, nesanici i brojnim psihosomatskim oboljenjima. Muškarci pak reaguju depresivnim raspoloženjima, a ako stres kombinovan sa lošim partnerskim odnosima potraje, najpre strada zdravlje njihovog srca. Studija je potvrdila činjenicu da se u srećnoj vezi sve životne nedaće i poslovne teškoće lakše i bezbolnije prevazilaze. Isidora, koje si važne odluke donela posle svega? Wow, znaš, puno toga. I mislim da je dobra ona preporuka da sam sebi napišeš pismo, šta ćeš sve da uradiš i promeniš. Pa strašno mnogo toga. Znači, pre svega, za mene jako teška stvar to je da ne osuđujem druge, znaš. Ja sam u toj mojoj ideji da je uvek važno reći istinu i boriti se za pravdu nanosila, moram da kažem, i mnogo nesreće nekim ljudima. Bila si kritičarka. Bila sam prevelika kritičarka. To mi je bilo i po defaultu posla. Ali sad stvarno vežbam svaki dan, evo Pajkić je svedok, da zaključam usta i nikog ne osuđujem. To je onako broj jedan. Ja sam htio da kažem jednu stvar koja može da zvuči smešno. Je nešto što bi izgledalo da svi ljudi znaju, ali izgleda da veoma malo ljudi to shvata, a to je kod Heideggera u filozofiji egzistencije objašnjeno, to je da su bitne stvari neuporedivo važnije od nebitnih. Zvuči tako jednostavno. Zvuči tako jednostavno. Svi misle da to znaju, ali svi žive na suprotan način. Dakle, za početak, ne nervirati se oko nebitnih stvari kojih nam je pun život. Jeste, upravo to. Druga stvar se tiče, ja sam se jako vređala na neke nepravedne optužbe, rečenice koje nisu tačne, znaš, pokušavala da objasnim, to više nemam uopšte, jako sam onako zahvalna, jer kad ti neko tako loše misli ili kaže, to je najbolje što može da se desi, to je za tvoju dušu fantastično. I treća stvar, ta božanstvena vežba, molitve za neprijatelje, znači
veruj mi, to toliko pročišćuje sopstvene misli i srce. Znači, pomisliš na konkretnog neprijatelja? Na konkretnog, znači, onda se pomoliš i za njegovu zdravlje, porodicu. Mm-hmm. I meni to jako mnogo pomoglo. Nebojša, pretpostavljam da je vama bilo teško da se odreknete nekih stvari, nekih možda loših navika u životu, u ishrani, pića, cigareta. Jeste to uspeli da redukujete? Pa, delimično sam imao problem s tim. Što se tiče alkohola, da kažemo, ja sam uvek pio malo više nego bi bilo mi dovoljno, ali puno manje nego što je legenda proizvela, zahvaljujući činjenici da sam u Isidorinoj auri, medijskoj. A ja sam sada, dakle, izbacio sav alkohol sem viskija, a njega sam smanjio na minimum, tako da sam tu stvar razrešio. Isidora, je li to tačno? Jeste, jako je disciplina. Da, ja pijem 2 do 3 viskija dnevno, ne više. Za krvotok. Želite da verujete da to ubija bakterije? Da. Da, mislim, i lekari kažu da je to veoma važno zbog krvotoka. Ali što ne preporučujemo našim gledalcima. Da. Što ovo ide u toku dana. Da, problem je inače to zbog toga što alkohol kao i droga blow upira mane, a ljudi imaju puno mana. Prevedite nam to šta znači blow upira mane. Pa, ako je neko glup, postaje još glupiji. A ljudi su često glupi. A onda i to ubacuje u cikluse koji su vrlo nezgodni. Znači, dakle, samo mane uvećava, ne i vrline. Ne vrline, da. Zaista, u tome je problem. S druge strane, cigarete imaju jedan kvalitet, a to je da sadrže nikotin koji je deo ljudskog organizma. I ja zbog tog moram da cigarete zadržim na određenoj dozi zbog tog nikotina koji nam je veoma važan, ali ne sme da se preteruje. I ne sme u kući. Ne sme da pušim u kući. Ne sme da se preteruje ni u čemu, pa zato ne treba ni da se preteruje u potpunom ukidanju bilo kakvog zadovoljstva. Ne treba da se jede svinjetina, to je jedna od stvari u kojoj su muslimani u pravu, ne treba da se jede svinjetina. I posle je lakše, ako se okrenemo moru, a sve je u moru, i najlepši je odmor dok gledate u more i ne vidite ništa drugo. Makar u sobstvenoj kadi, malo morske soli. Da. A kamoli ribe, alge. Da, yes. Ribe i alge, tamo treba da se okrenemo u moru. Mediteran je čudan. Mediteran, da. Zato je šteta što nam se odcepile Crna Gora, Srbija više nije mediteranska zemlja. U Srbiji se godišnje dijagnostikuje gotovo 10.000 novih slučajeva raka kože i oko 400 melanoma. Najveći rizik je povećano UV zračenje, a budući da nas vreli dani tek očekuju, prevencija je najbolja zaštita od mogućih posljedica. Dermatolozi najprije skreću pažnju na neophodnost korišćenja preparata sa visokim faktorom zaštite, obeleženih sa SPF, najmanje 30. Ovi preparati sadrže cink oksid ili titan dioksid i neuporedivo su efikasniji od sredstava koja ne sadrže ove elemente za zaštitu kože. Važna je ishrana bogata vitaminima E, B i D, a zaštitne kapacitete same kože povećat će šargarepa i ekstrakt crvene alge, koji je čak 50 puta jači od vitamina E. U svakom slučaju, najbolje je da se ne sunčete između 11 prepodne i 5 popodne. Nebojša, moram da vas pitam ovako iskreno iz ženskog ugla, to kad se sve to najgore desilo s Isidorom, da li ste vi možda pobegli u bolest? Što ste pomišljali, ili ste razmišljali o sebi, da li je mene ta bolest snašla iz straha, prosto za samoodržanje, što se ponekada desi ljudima, da to prosto odradi autosugestija, odradi podsvest. Da, to je jedno pitanje koje može logično da se postavi, međutim, u mom slučaju je bila reč o potpunom fiziološkom kolapsu. Ustanovio sam da moje stanje nije tako loše kako bi moglo da bude, jer sam živeo na neuredan način. A unutar tog... A ja uredno. Da. Ali ima jedna zajednička stvar, upravo sam htio da kažem, u okviru tog neurednog života najveći problem je spavanje. Mi oboje smo spavali jako malo,
a Isidora puno manje. Jer ja sam, ja znam da Isidora 4 sata spavala, da, što je... Da, nekad i manje. To retko, ona retko je kada zaspala pre 5 sati, prema tome ona de facto nije nikada imala zdrav san. A san je važan da bi se čistila jetra i da bi se organizam opustio, da bi se dijafragma opustila, da bi se zapravo ćelija očistila od svega što ih truje. I da kažemo gledalcima, jako bitnu stvar, da je važno da ne jedu ništa 4 sata pre spavanja. Znači, to je takođe jako bitno, to svi doktori kažu. Isidora, pošto imate još uvek sitnu decu, što bi se narodski reklo, da li si ti kad se to sve desilo zapretila Nebojši, za koga moram da kažete već ima 61 godinu, kako sam pročitala u nekom intervju u vašem. Meni se dobro uvek smanjuje godina, ja u stvari... 61 se napravila. Dobro, a da li si mu onda zapretila, slušaj, od sada ima da se dotegneš i da vodiš računa o svom zdravlju, jer neko mora u našoj deci da se brine? Pazite, jako zanimljivo pitanje, hvala ti na tome. U prvoj fazi sam mu to rekla, a onda sam shvatila da u stvari čovjek ne može ništa da zahteva od bliskih osoba i to je naš permanentni problem, što mi stalno nešto očekujemo i zahtevamo. A onda sam počela ja da menjam sebe i verovala ili ne, onda vam postoje sve bolje i bolje. I to je prosto recept za sve ljude. Mislim, kad imate neko nerazumevanje, imate neku želju sa svojom bliskom osobom, bilo da vam je to muž, verenik, majka, otac, deca, počnite da menjate sebe i onda će se desiti taj mirakl. Mi smo tako krhka bića ljudi, znaš, i stalno kod nas kažu šta će nam taj papir u opštini venčanja. Zaista ne bi bilo našeg preporoda bez našeg zajedničkog vraćanja veri. Jer je to ipak crkveni brak. I slabi smo i ne bi še i ja. Mislim, bez Božje pomoći taj brak ne bi kroz ovakvu krizu prošao. I ni jedan brak to ne može da prođe. Tako da je problem ako jedna osoba nema razumevanje. Ne biš imao puno razumevanje i za moje, da kažem, fizička tretmane, a i za stvarno moj povratak veri, tako da je to bilo osnovno. Nebojša, na koji način je vaša ljubav ojačala? Na koji način se vaš odnos promenio i popravio nakon ove blizine smrti? A radi se o tome da je to situacija koja nas apsolutno upućuje jedno na drugo. To je upravo vezano za odnos bitnog i nebitnog. Mi smo se suočili sa činjenicom da smo mi jedno drugom najbitniji dvoje ljudi koji su vezani kroz trojični brak sa Bogom. Moraju u svakom trenutku da budu svesni da jedno drugom pripadaju i da su jedino njihova deca ono što predstavlja suštinu. Sve ostale stvari na svetu su sporedne i u tom smislu mi smo tu zajedno. Zavljeni.